puno posla smo imali, znači ova promena temperature strašno loše utiče na životinje, tako da ima mnogo više bolesti i prijavljivanja od strane vlasnika, kako kod velikih životinja, tako i kod malih. U proletnim i letnim mesecima najviše ima posla. I ove godine smo završili vakcinaciju kod goveda plavi jezik i nodularni dermatit. Izvadili smo krv koja se ispituje na brucelozu i urađen je TBC kod životinja. Ostalo je još da se uradi vakcinacija ovaca protiv plavog jezika i vađenje krvi koja se ispituje na brucelozu. Nadam se da ćemo u toku avgusta tu akciju završiti. Ostaje još posle toga da radimo i vađenje krvi kod koza gde se ispituje krv na brucelozu.